Gospojinski post posvećen Majci Božjoj spada u jedan od četiri višegodišnja posta. Stroge i pravoslavni vernici ga ispoštovanja prema Majci Božjoj poste kao veliki post. Razgovarali smo sa našim sugrađanima i oni su nam istakli da je tokom posta najvažnije uzdržavati se od loših misli. Postim predstavlja neko odricanje od hrane, ali na prvom mestu ja mislim da je važniji onaj, da kažem, post koji se odnosi na odbacivanje zlih pomisli, na činjenje dobrih dela i tako. Mislim da je to ovako centar posta. Počela sam da postim. Pa odričeš se od loše misli, zla dela, mislim svega što je loše. Za mene post predstavlja nešto veliko i postim kad god mogu. Iz zdravstvenih razloga ne mogu uvek. Za nas predstavljaš post do pročišćenja? Probao sam jednom, dva puta, ne idem. Inače ovako verujem. Ja obično prve nedelje postim, pošto je ovaj sad dosta kratak. Moguće da postim i ceo post. Gospojinski post traje do 28. avgusta, kada se slavi praznik Velika Gospojina, u narodu poznati kao praznik majki i dece.